Dobar dan, dragi gledalci. Evo nas opet uživo sa fakulteta. Nalazimo se ispred štanda Departman za fiziku i specijalizovano odeljenje gimnazije Svetozar Marković. Nama je učenica specijalnog odeljenja za fiziku, Milena, koja učestvuje na ovom štandu zajedno sa profesorima sa Prirodno-matematičkog fakulteta. Milena, možeš nešto više da nam kažeš o ovom štandu? Naravno, prvo dobar dan svima. Mi smo štand za fiziku i izvodimo različite eksperimente iz fizike. Imamo eksperimente vezane za totalnu refleksiju, zatim za stojeće talase, magnetno polje, takođe imamo ovde i Teslinu kuglu. Tako da imamo holograme, tako da dosta toga se može videti i kod nas. Jel možeš da nam izdvojiš neki po tebi najzanimljiviji eksperiment koji bi privukao sve generacije, mlađe i stare? Pa, do sada se pokazalo da je eksperiment sa hladnijevom pločom jako interesantan, tako da to možemo da vidimo u eksperimentu. Dakle, imamo hladnijevu ploču na koju stavljamo so. Ispod ploče se nalazi izvor zvuka, odnosno imamo zvučnike koji su priključeni na laptop i sa laptopa zadajemo određenu frekvenciju. Pod uticajem te frekvencije dolazi do formiranja stojećih talasa i samim tim javljaju se različiti oblici na hladnijevoj ploči. Kako menjamo frekvenciju? Menja se oblik stojećih talasa i menja se oblik na hladnijevoj ploči. To se je pokazao kao jako interesantan eksperiment i pogotovo su mala deca uživala gde su oni nalazili zvezde. Zvezde, sunce, od soli i tako dalje. Znači, zainteresovanost je bila više kod mlađe generacije nego kod starijih? Pa, bilo je i dosta srednjoškolaca sa svojim profesorima, a boga mi i starijih ljudi. I kakvi su tvoji utisci? Jel si zadovoljna? Kako su ljudi reagovali? Ja sam jako zadovoljna s obzirom da su se svima dopali naši eksperimenti, pokazali su veliko interesovanje za njih, a i deci je pre svega bilo jako interesantno, pitali su kako ovo radi, magija i tako to, tako da mislim da je bilo super. Hvala Milena na izdvojenom vremenu, možeš da se vratiš da uživaš u svojim eksperimentima, vama dragi gledaoci preporučujem da dođete da pogledate ovo jer delo je jako zanimljivo.